Ajde, pogledajte na opisovicu. Opisovicu. Čekaj, ispišem. Ja ne treba ništa ispišem. Daj se evo recu. Ajde. Napad, nogi. Opet toga. Ja sam tražio od njih ove... Opet toga. Baci, drži ga. Tražio sam ja vodom. Ajmo na sredinu. Napad. Znači, napad. Pogodi telo. Napad. Evo vidi zašto sam ja pitao, zašto sam ja tražio iskreno. Ajmo, to je dobro, ajmo. Prve runde, molimo sudije da proglase pobjedu. Sudije, prva runda, crveni. Ja sam zbog tebe, ti sliži, a to nije praktično. Za meč posle ovo, nek se pripremi Ivano Alesa crveni ugao i Krstić Mateja pravi ugao. I sad vidi još jako je zajeban. I sad vidi, ja gledam u toj milisekundi, evo, ovo ti je ring, ovo ti je napad. Znači, bukvalno, ako ta milisekunda da nema kontakta nikako, onda bi su, ako je recimo bilo ovako nešto, ti ne jureš, ja vidim, evo ovako. I onda sad ja dođem i sredim da je to Bila je znači ono, u toj rundi jedno čisto iskurivanje, bila je ta situacija kad se ovaj tvoj se okrenuo, ovaj tvoj se okrenuo kad je vikao kao izbirani. Nije bila čista situacija. Jedno je bilo za njih izbirivanje, jedno je bilo za njih. Nogu u telo. Ja sam tražio od njih, kad sam ti to tražio, da je bio drugo. Ja sam rekao, leži to koliko je bilo dva slučaja izborivanja za svi odale. Drži ga, nemojte gura. Izađi. To je situacija, to je bila situacija kada je tvoj bio ovako okrenut i vikao je izborivanje. Jako je, ne znam, nema platforme, ne može izgubiš ravnotežu. Ja dosta često, jeste, mora čisto da izađe. Vidiš tu je ta situacija. Sad evo, ne znam, tvoj borac je bio ovako. Ja je runde, ti izlaska bacio. Znaš, stopa, ja gledam da bude totalno, vidi, i ova situacija, vežimo tebe, evo, na irici, sad, na. Ko je izašao od gripa? Hvala, znači crveni je dobro. To je druga runda. Pobednik u meču je takmičar u crvenom uglu, a to je... Držao ga, evo Slaven ti je rekao da ga drži, nije sam izrekao. Gledajte mečeve. Bio je 3 sekunde, ne može tako je. Je izašao 3 puta ili nije? A on je... Treće izbacivanje je problem. Da li je treće izbacivanje bilo izbacivanje? A ja nisam gledao. Ja sam bio u momentu da je bio tu. Je bilo izbacivanje treće ili nije? Ti si bio najbliži. Okej. Ništa. Dule, bukvalno tu sediš, samo pokažem taj sediš. Nema kao prvo je dobro. Volim vreme, pauze. Nemojte tu da, djeto, pažite, znači na rade, prvo rundu te dobije crveni. I u drugoj rundi, drugoj 3 puta se... 3 izbacivanja. To je kraj nečega, a znam za prije.
dobijanja runde. Prvu rundu je dobio takmičar u crvenom, u drugoj rundi je takmičar u plavom 3 puta izašao, znači da je sve Jel dobijeno. si video ti da je izašao? Pa nije moj da ja vidim, rečeno je mi vrhovni sudija. Ne možeš... Jel si dosudio 3 izbacivanja? Gotovo. Ako si ti dosudio 3 izbacivanja, to je to. On je za Pobednik je takmičar u crvenom, Mogul, Milovanović i Lukašin.